Čovek da bi bio zdrav, telo, um i duša moraju da budu u skladu, kažu naučnici. Konkretno, ja sam se ovde lečila zbog terapije bola, posle neke operacije i posle tri terapije taj oštar bol je nestao. Kako živimo sve brže, brže treba i da se lečimo. I onda sam bila umorna od raznih specijalista. Te tamo trebate čekati, te trebate. Imala sam utisak da ću od onih pacijenata okolo da se zarazim dok čekam na red. Mlada oblast medicine za koju kažu da je nov metod lečenja 21. veka. Klasična medicina leči bolesti, a kvantna i kvantna informacijna medicina se bavi holističkim pristupom i stanjem celog organizma. Bračni par Sinicki, specijalisti klasične medicine, 18 godina razvijaju ovu novu granu medicine u Srbiji. Pacijenta snimimo kao celinu, da vidimo glavu, vrat, grudni koš, abdomen, sve njegove delove, da procenimo šta je u disfunkciji, a šta je već uznapredovalo oboljenje. Kvantna medicina je kombinacija tradicionalnih istočnjačkih metoda i najnovijih saznanja iz biofizike. Suština je da napravimo jedan holistički pristup, da lečimo i dijagnostikujemo neinvazivnim metodama, a da pri tome pacijent dobije uvid u kompletno zdravstveno stanje. Detaljnije ovom vrstom medicine počeli su da se bave Rusi krajem 20. veka, ali možda ničeg ne bi bilo bez jednog Srbina. Moram da pomenem opet našeg Nikolu Tesla, koga pominju i ruski naučnici, da je on prvi primetio na sebi, eksperimentišući sa tim aparatima, da oni povoljno deluju na njega i čak je lečio neku svoju rođaku sa tim prvim aparatom početkom 20. veka. Ruski naučnici su ovakva istraživanja počela da usavršavaju. Doktor Sinicki je po ocu Rus. O kvantnoj medicini učio je prvo od ruskih lekara u Beogradu. Posle sam išao u Moskvu na specijalizaciju iz biorezonantne medicine i termovizije i onda sam tamo upoznao još mnogo raznih tehnika. Uvek nam govore da što se bolest ranije otkrije, pre će se i izlečiti. Tvrde da kvantna medicina otkriva sve bolesti dok su još u nastajanju. Da svi procesi u organizmu i biohemijski, fiziološki rade sa takozvanim informacionim signalima. Ako dođe do prekida takozvane komunikacije između organa, možda može doći do nekog oboljenja. Ovaj dijagnostičko-terapijski sistem koji se zove Metatron ili mi ga zovem biorezonantni skener, registruje takve promene elektromagnetnih talasa koji nastaju pri raznim oboljenjima. Tvrde da može da prikaže ako ima problem sa alergijom, da li ima bakterija, virusa, gljivica. Znači, pacijent pije neke lekove i onda mi možemo da stavimo taj lek u jednu posudu, jednu specijalnu komoru i da testiramo pacijenta, priključivši i njega, da vidimo da li je taj lek dobar za njega, loš ili nema nikakvog dejstva. Sem toga, može da utvrdi predispozicije za neku bolest. Kažu da ovaj aparat ne zrači i ceo pregled je sat vremena. Mi sada snimamo redom sve organe i testiramo sve funkcije u organizmu. Aparat pravi virtuelni model svakog organa ili dela tela gde neka promena postoji. Lako je lečiti kad se zna šta je. Poznati pevač 10 godina zna za ovu vrstu medicine. I otprilike sve što mi je neko što je našao, to unazad. Ja sam bio sportaš, pa koleno imao sam problem, kao pevač grlo, 2-3 puta te prehlade. Naslikao, nacrtano se, ja nisam mogao da verujem da dotle može.
Drugi skener je termovizijski. Putem infracrvenih zraka koji emituje organizam, ovo je jako osetljiva kamera koja registruje i do stotinke stepena temperature i ono može da vidi na svakom organu da li postoji neka promena temperature. Kod ove pacijentkinje da postoje, recimo na dojkama, da postoje takozvane fibrocistične displazije. To su dobročudne promene koje se javljaju i kod žena u srednjem dobu, a kada bismo našli nešto maligno, ta temperatura bi se ovde promenila, znači bila bi neka druga boja. Kada otkriju maligne promene, onda pacijenta upućuju kod odgovarajućih specijalista klasične medicine. Tako je i sa drugim bolestima. Na termovizijskom skeneru i može da se vidi hipotermija, hipertermija štitne žlezde, da se dobro dijagnostikuje, a može da se potvrdi ultrazvučnim pregledom i da se vidi da li postoje nodusi, da li postoje neke ciste. Doktor je kardiolog, on povezuje klasičnu medicinu sa kvantnom. To je upravo snaga te integrativne medicine, gde i na jednom i na drugom aparatu možemo da dijagnostikujemo bolest. Tvrde da se na ovaj način može utvrditi preko 150 oboljenja. Dijagnostikujemo oboljenja dojke, štitne žlezde, krvnih sudova, stomačna, bubrežna, neurološka, reumatološka i druga oboljenja. Naprimjer, mi ne moramo da gutamo sondu da bi vidjeli jednjak, želudac i da na taj način dijagnostikujemo gastritis ili čirce. Sem toga, krv pokazuje da možda nešto nije u redu. U tom tečnom delu krvi možemo da nađemo teške metale, parazite, krv nije naravno sterilna, ali uvek ima mali broj bakterija i virusa gljivica i na osnovu ovog pregleda mi možemo da procenimo da li je neki metabolički problem nastao, da li je potrebno iskorigovati nešto u stilu života, pre svega u ishrani. Doktori daju smernice kako pacijent treba da se ponaša, kako može da se izleči. Ako se bolest otkrije na vreme, i terapijske metode kvantne medicine mogu da izlače. To radimo iz domena mikrorezonantne terapije, koja je izvanredna, jednostavna, zato što pruža mogućnost da se na jednom mestu leči ceo organizam, a ne samo jedno boljenje. Ja sam u stvari imala neke potpuno nejasne smetnje. Malo mi je lupalo srce, raznorazne stvari su mi se dešavale, ali ništa toliko snažno da sad ja treba da odem kod nekog specijaliste, što je svima jasno. Marija godinama veruje u kvantnu medicinu. Aparat i doktor je rekao da bi to moglo da se radi o perikarditisu. I ja sam naravno posle toga otišla kod kardiologa i ta se dijagnoza potvrdila. Još uvek dolazi na mikrorezonantnu terapiju. To je izuzetno prijatna terapija. Ja sam se inače godinama ranije lečila akupunkturom, što mi je jako prijelo. Međutim, ova terapija je bila jedan, pa ne znam koliko je efikasniji, meni se čini efikasniji i brži način. Svaka bolest u stvari dovodi do poremećaja elektromagnetnog polja. Ovim aparatima se koristi akupunkturni sistem za normalizaciju elektromagnetnih talasa u organizmu. Može se reći da je preteča ovog aparata upravo akupunktura. Terapija je bezbolna, jednostavna za primenu, nema nikakvog štetnog zračenja. Ponekad pacijent može da osjeća neko blago strujanje. Odredi se 6 tačaka na koje se prisloni aparat. I tako se, verovali ili ne, leči. Dali izvanredne rezultate u gastroenterologiji za lečenje gastritisa, čira, znači na želucu, na 12-palačnom crevu, takođe u neurologiji, kod raznih neuralgija, trigeminusa, facialisa, kod glavobolja, migrena, takođe u oboljenjima štitne žlezde. Aparati deluju jednostavno, ali doktori i pacijenti tvrde da su delotvorni. Možda treba da damo šansu novoj vrsti medicine. I u ovom slučaju ništa ne možemo da izgubimo.